Nije ga bilo dovoljno, ni kada ga je bilo. Tako o dinaru govore oni koji se svakodnevno suočavaju sa posljedicama uredbe o njegovom ukidanju na Kosovu. Onaj zarađen i nedostupan. Nema ga za namirnice, a i škole i bolnice zbog nedostatka dinara ne funkcionišu redovno. Oni ne znaju za politiku. To su deca koja ne poznaju ni politiku, ni ovako jednostavne odluke. U školama na Kosovu nije samo novac problem. Oko toga ko zaslužuje knjižicu sa jedinicama ne slažu se vlast i opozicija. Zato je zaključnu ocjenu dala policija. Za to vreme velikom politikom bave se u Prištini. Govori se o dijalogu, priprema se za dijalog, ali dijaloga nema. But you cannot have dialogue with people who prepare for war. I o izborima na severu počelo je da se govori. Doduše, nisu svi optimistični. Vruć krompir je sada u rukama Centralne izborne komisije. Na kraju ove nedelje ostaje pitanje hoće li se do 21. aprila krompir ohladiti ili će situaciju dodatno zagrejati. Kako je počela nedelja, tako se i završava. Tražeći dinare, prošli smo bankomate od severa do juga. I našli smo ih. Doduše u tragovima i u istoriji. Prvi zabeležen kovan novac ovde u Novom Brdu, koji je dostigao cenjenost u celom svetu, je kovan negdje otprilike u 14. veku sa početkom 1308. godine. Za one kojima pristižu računi, ali ne i plate, nije neka uteha. Ipak, pronašli smo mesto gde dinara ima uvek.